Fuck all the problems, I would better like to do shots at a party. Pada led. Znači, juče smo imali vreme u fazonu sunce, mogu si u majici i šorcu da ideš. A sada padaju komadići leda. Dobrodošli, nova epizoda Doza realnosti. Tu sam ljudi, idemo zajedno hrabro. Ovo će da bude prva epizoda od predstojeće 3 koje pripremam i naslov je Dominikanska republika. Odmah na početku bacite like, subscribe, molim vas jer znam da će vas, mnogi od vas će zanimati svi mogući detalji vezani za Dominikansku republiku. Evo ga ljudi, došao i taj dan. Krećem za 20 minuta vozom do Minhena i onda od Minhena idem dalje do aerodroma gde ću ući u avion i pravac Dominikanska republika. Tako da ostanite sa mnom, pokazat ću vam koliko je zemlja lepa u tih 10 dana koliko idem. I posle se vraćam u ovu depresiju, Nemačku. Ali da ne mislim već o kraju, nisam ni počeo. Pokazat ću vam mali deo puta do aerodroma i mali deo u avionu, kako će to da izgleda sve, Kada budem stigao u Dominikansku republiku, radit ćemo svašta, ali prvo da jedemo. Evo nas, bato, terminal 2, Minhen, aerodrom i idemo dalje. Evo ga ljudi, idemo u avion, Punta Cana čeka, iako je lepo vreme u Minhenu sada. Calculated flight time today, 9 hours and 55 minutes. For now, I invite you to make yourself comfortable on board. Pošto TikTok je eksplodirao kada sam pričao o Dominikanskoj republici, ajde da uradimo to sve detaljno, ali na YouTube. Prva epizoda je ono prvo što želim da vam kažem. Stvarno vam ne treba mnogo stvari za 2 nedelje, verujte mi. Potreban vam je kofer u koji možete da spakujete 8 kila odeće i treba vam jedan ovakav ranac koji ima mnogo džepova. Tu ćete moći dodatno da spakujete neke stvari. Ja sam spakovao nekih 6,5 kila odeće i verujte da mi je bilo dovoljno za 10 dana. U torbi sam imao naravno još neke stvari ekstra. Jedne patike, jedne papuče, dosta donjeg veša, dosta čarapa. Poneo sam 3 one lanene pantalone koje mnogo pomažu preko dana, pošto je sunce jako, lako se izgori kao što može da se primeti. To vam treba za uveče ako želite u neki klub ili da prošetate malo plažom gde duma malo jači vetar. Što se tiče majici, košulja, to je ono klasika, letnje stvari. Preporučujem vam da ponesete dosta potkošulja, bele, crne. To izgleda mnogo cool i izgleda mnogo prirodnije. Obavezno neka kapa. Muškarci, žene, šeširi, kačketi, definitivno će vam trebati. Što se tiče tečnosti u avionu, nikome ništa nije pitao za divno čudo, ali svi znamo da postoji određena količina koju možete da nosite sa vama u avionu i to mora da bude upakovano u koferu, ne u torbi. Međutim, kada sam se vraćao, ja sam gurnuo to sve u moj ranac, u torbu, niko ništa nije rekao. Postoje pravila, ali mislim da to nije toliko strašno ako sad ne stavite u kofer nego u torbu. Ali ipak igrajte po pravilima, Evo, na primjer, ovakve flašice. Ovde mi je sad trenutno krema za telo. Imao sam 4 flašice. Imao sam pastu za zube, kremu za lice, imao sam kremu za sunčanje i krema posle sunčanja. To su 4 flašice i plus 30 mm mog omiljenog parfema i jedinog koji koristim. Zatim sam sve to upakovao u ovako nešto, znači ovakve kesice. Kupio sam ih 3 ili 4 komada, stavit ću vam linkove i pokazat ću vam koliko me sve izašlo na Amazonu, pa ćete moći i sami da razmislite o tome ili da kupite iste. I onda naravno sve stavite ovako unutra, upakujete lepo sa sve parfemom. Zatim, kada budete spremili vaše stvari, kada budete te vaše bitne tečnosti stavili u te neke flašice, proverite ponovo
težinu vašeg kofera. Ja sam odlučio da kupim sebi vagicu za kofer. Evo je vagica, nije bila skupa, mislim da je bila neki 4 eura ili 7. Sve u svemu, sve ovo što vam sada pričam, sa strane ćete moći da vidite, bit će slika, bit će cena, koliko me to izašlo, bla bla bla. Zakačite kofer i možete da merite koliko u stvari vaš kofer teži i veoma je tačno, preporučujem vam. Iz nekog razloga, mislim da je to do vazduha ili dok se odeća slegne, kada sam merio moj kofer nedelju dana pre putovanja, ja sam se bio spremio i merio sam svoj kofer, imao je 7 i nešto. I baš taj dan putovanja, ja sam ga izmerio još jednom, imao je 6,55. Znači, stvari su se slegle, vazduh je verovatno izašao iz torbe ili nešto se desilo, ne znam ja, ali težio je manje. Tako da vam preporučujem da ga ranije spremite i svakako imate mirnu glavu, niste u stresu. Da, ono što sam još kupio i što mislim da je stvarno dobro imati, jesu ove metalne pločice, aluminijumske pločice, a unutra je informacija o vašoj torbi, ime, prezime, broj telefona, ulica i sve to što ide uz to, u slučaju da izgubite. Inače, ovaj mali kofer, on ide sa vama gore. Nemojte ga stavljati kao i ja, što sam ga čekirao bez veze, a ne plaćam za njega, jer ova torba i ovaj mali kofer su besplatni, idu uz kartu i idu sa vama gore u avion. Ja sam ga čekao sat vremena na aerodromu u Punta Cani. Samim tim ćete mnogo sebi da olakšate, uzmete torbu, kofer, izađete sa aerodroma i mirni ste. Ovo svi znate šta je. Međutim, ovo mu dođe više kao neki adapter za naše punjače i ostale električne uređaje koji imaju taj evropski ulaz, jel? Pošto ovo ovde nije evropski ulaz, ovako izgleda njihovo, ne znam da li se vidi, njihova utičnica i to jednostavno ide u njihovu utičnicu. Ja sam uzeo ovu, isto ću staviti tu negde link i link je u opisu, u stvari svi ovi linkovi će biti u opisu videa, u sve 3 epizode. Ali da, obavezno bez ovoga nemojte da idete jer nećete moći puniti vaš telefon. To je jako bitno. Ja sam jeftino prošao, ne znam da li je ovo bilo neki 6 eura isto. Treba će vam, meni je mnogo pomoglo, mnogo stvarno. A ono što vam je isto bitno, ponesite keš nekih 300 eura, 300, 500 eura, kako god, i promenite tu lovu na aerodrom. Ne morate čak ni na aerodromu, možete da promenite u nekoj banci tamo, imate čak i menjačnicu u tržnim centrima, što je jako dobro. Kurs se jako drastično menja. U jednom trenutku sam platio za 100 eura 9.000 i nešto, i onda sam imao nekih 10 eura, teo sam to da promenim, izašlo mi je nekih 600, ali nema veze. Tako da vodite računa malo o tome, inače dosta toga možete sa karticom da plaćate, međutim Nemci ne mogu da plaćaju sa nemačkim karticama, ali ja sam u banci koja je litvanijska banka i ona je predviđena za ceo svet, može čovjek da plaća u celom svetu sa karticom, ali bitno je da imate keš kod sebe u Dominikanskoj republici, jer ja sam neke stvari morao da plaćam kešom. Kartica mi je dosta pomogla u mnogim trenucima, u mnogim restoranima, definitivno u centrima, tržnim centrima gde idete u kupovinu. Ovo je banka koju ja koristim, obožavam ovu banku. Čak šta više, kako putujete, tako vam se na vašem telefonu u programu od te banke otvara cela zemaljska kugla i jedno vam pokazuje na kojim ste mestima u svetu bili i gde ste koliko šta plaćali, što je jako cool i automatski prebacuje recimo evre u njihovu valutu kada se plaća. I to baš piše koliko košta i koliko je to bilo u evrima ili u dolarima ili zavisi odakle ste, koja je vaša valuta. Mnogo dobra banka. Ja sam nosio 2 puta powerbank za punjenje telefona, iako mi baš nije nešto trebalo, sve sam to imao u avionu. Na svakom aerodromu možete takođe da punite telefon dok čekate. Zanimljiva stvar je da kada sam došao u Punta Canu, kada sam stigao, odmah me spopao lik koji radi na aerodromu, želeći da mi pomogne da ja uzmem moj kofer. Gde sam mu ja govorio, ne treba, sve je okej. Ja sam teo da uzmem posle toga auto,
da iznajmim i video sam cenu koja je preko aplikacije, sve sam to pogledao. Međutim, on je meni govorio imam nekoga. Ja nikako da ga se otresem i posle ja ga pitam pa kao koliko da ti dam para, koliko ti treba, pa kao znaš ovih 50 pesosa, to ti je kao pola evra. A 100 pesosa to ti je 1 euro. I ja uzmem i dam u tih 100, ali jedna žena koja je stojala pored u menjačnici kao pa znaš kao to je malo da mu daš. Ja se nisam obazirao na to, dao sam mu 100 i to je to. Jer sam razmislio, druže, doći će mu 100 ljudi najmanje. I on će od svakoga da uzme po 1 euro. To je 100 eura. Znači, to je 1000 pesosa. To je brutalna zarada. 1 euro to uopšte nije malo, tako da ako vas bude neko smarao samo 100 pesosa, ali je pomogao do kraja, bio je čovjek, mada iako nisam tražio njegovu pomoć, stvarno mi nije trebala njegova pomoć, ali okej. Znam šta da radim sledeći put. Znači, naočare za sunce, moja torba, moj kofer i idemo, izvini, i samo ću proći pored njih definitivno. Izašao sam iz aerodroma i upoznam lika koji delovo mi je sumnjivo. Pričaš engleski, rekao da, pričam engleski, može, ja malo engleski, malo španski, okej. I ja isto tako malo engleski, malo španski, sa njim sporazumeli smo se. Uzme on meni torbu, kaže, vidi, ja imam jako dobar auto za tebe. Odvede me na neki parking, ono tu gde izlazi iz aerodroma, preko puta je parking automobila, odvezu me tamo, evo, koji hoćeš auto, pokazuju mi neke skupe, neke džipove, rekao, ne, druže, daj mi nešto malo, ne treba mi ništa specijalno. I on kao, okej, da mi Kiju, neku malu, koja se pokazala sasvim dobro, međutim za te puteve gde sam ja išao, ali o tome ćemo kasnije. I da, on tu meni neki autić, 350 eura platim za auto i 100 eura kaucija. Druže, kada sam čuo, bio sam u šoku. Ne, nisam bio u šoku zato što je to možda loše, ali sam bio u šoku što sam uštedeo 500 eura. Obično te neke firme koje ili rade za aerodrom ili ne znam su inostrane firme, one traže od 700 do 2000 eura kauciju i da platite još 250 do 500-700 eura za auto. Znači to je mnogo. I ja sam dosta para uštedeo jer lik je jednostavno tražio toliko i toliko para. Naravno da potpišete sa njim jedan ugovor, on uzme vaše podatke, vi uzmete njegove podatke, sve to bude okej. I ja sam stvarno sam bio oduševljen, kola su radila, nije bilo nikakvih problema, problemi su došli kasnije. Ali o tome isto malo kasnije. U svakom slučaju, seo sam u auto, rezervoar je bio skoro prazan, a morao sam da idem prvo da napunim gorivo. Koliko goriva bude unutra kad uzmete auto, toliko treba da bude kada ga vratite. Ja sam ostavio malo više, mislim, ništa strašno. Seo sam u kola, otišao na benzinsku pumpu, sipali su mi gorivo, bio sam, znači, rezervoar pun, lova je u džepu, tek sam stigao. I tako, ljudi, došli smo u Dominikansku republiku, upravo vozim, katastrofa, kakvi su? Katastrofa, znači, svako vozi kako hoće, nema tu linije, nema tu, to je ubacivanje preko automobila. Za divno čudo nema udesa, nema, znači, nekih problema. Ali jeste čudno, moram da kažem. Jeste čudno, ja nisam navikao na ovako neku vožnju. Ne verujem da je bilo ko navikao na ovako nešto. Ovo je neki automatik, ovo još nisam video. Piše prva, druga, treća i u treću samo vozi. Naplatna rampa, da vidimo sad. Hola, hi. Hola. How much? 100. 100. Thank you so much. Bye. Naplatna rampa isto kao i kod nas, a putevi izgledaju bolje nego kod nas. Znači, strašno. Ovo je bio 1 euro. Znači, upravo sam platio koliko? 1 euro, ja mislim, otprilike. Ako mi je da verujem onome što mi je rekao na aerodromu da je 100 ovih 1 euro. Mislim da nije skupo, sasvim okej. Auto sam uzeo nešto na brzaka. Smatram da me nije zajebo jer normalno se plaća 400 eura kao, kako se kaže, zalog. I 350-370 eura je auto da se iznajmi za 8 dana. A on mi je uzeo 400 eura sve sa tih 8 dana i 100 eura kao zalog koji ću da dobijem kad mu vratim auto. Mislim da je to sasvim okej.
uštedeo sam 200 eura, 300, možda i više. Auto ide za sada, jebi ga, malo mi čuda, negde se čuje, kao što sam i rekao, ovaj automatik mi malo čuda, nisam imao ovako nešto. Ima prva, druga i onda D3, to nisam još video, ali ajde, dobro. I pretpostavljam, ne znam, nije mi objasnio, ali pretpostavljam da, znači, prva kreneš, u drugoj si, znači, neka brzina određena kao i normalno što je kod manuelnog, i onda u D3, brate, voziš, verovatno. Ovo je izgleda onda poluautomatik, tako mu dođe. Veliki problem nemati internet. Na aerodromu, to jest van aerodroma, odmah tu imate neke radnjice, preporučujem vam da tu kupite karticu i platite nekih 10 eura i imate internet. Ja sam platio malo manje, ja sam platio 2,5 eura. Ali nisam to uradio odmah, pa sam imao problem prva 2 dana. Tako da nemojte da napravite grešku kao ja. Nisam imao internet, nisam znao kako da dođem do Airbnb. Naravno, šta sam ja uradio, dok sam potpisivao ugovor vezano za auto sa tim likom, rekao sam mu daj mi internet, čisto da mogu adresu da nađem, našao sam adresu, Google Maps je to zapamtila i ja sam vozio direkt do tamo. Kasnio sam sat vremena u svoj Airbnb. Žena nije mogla da me zove, jer ja nemam internet, to je nemačka kartica, ali kada sam stigao, pitao sam ljude okolo, izvinite, gde je to, treba mi Airbnb, pokazao sam slike kako se zove žena. Imao sam dobru sreću da naletim na lika koji me smirivao dok sam ga ja pitao, čekaj, radim ovde nešto, jer rekao jebote, i on plaća nešto, ne znam šta plaća, tek kasnije sam skonto da u stvari lik plaća opkladu, to jest klađenje, kladi se, to imate na svakom ćošku, znači klađenje na svakom ćošku. I on kao, kalmate, kao, smiri se, odvešću te ja, nije problem. I lik sedne na motor i kaže, gde ti auto, reko, tu je, ajde vozi za mnom, nije daleko, evo tu je odmah sledeća ulica, ali čisto kao da ga parkiraš tu. Reko, ajde dobro, i ja iza njega, uparkiram, vidim ja gde on ulazi, i on viče, dere se, kad ta žena izlazi napolje. Inače, žena je stvarno okej, stvarno super ispala, sačekala me, iako nije bila sigurna da ću ja da dođem, ali ja sam joj rekao, kako možeš biti sigurna da ja neću doći, a platio sam, naravno, nema problema, žena me sačekala, stvarno je fair i korektna ispala, i ja sam preuzeo ključeve, malo smo pričali, to je isto jedan razlog zašto sam ja došao u Dominikansku republiku. Tražio sam zemlje jako dugo vremena, koja zemlja je najprikladnija za život bez stresa, bez problema, ako čovek ima dobru ideju da investira, i ako investira, da ima ok zaradu, ne mora da bude prebrutalna zarada, koja je to zemlja koja nije toliko komplikovana, kao što je Nemačka, kao što je Francuska, i koja je to zemlja koja ima more. Ja sam želeo neku zemlju koja ima more. Španija, ljudi, želeo sam u Španiju, odustao sam od Španije, jer ako imate vašu kuću, vaš stan, i neko se useli dok vi niste tu ili ste na odmoru, otišli ste recimo nazad za Srbiju ili za Hrvatsku ili za Bosnu ili za Crnu Goru ili za Makedoniju, da posetite vaše stare, neko se useli unutra, to je jednostavno uđe, provali, i ostane duže od 48 sati, vi nemate pravo da ga izbacite po zakonu. I ta osoba ima pravo da živi tu, jer niste izbacili tu osobu u prvih 48 sati, što je jako bolestan zakon. I tu sam od Španije odustao. Zatim sam imao ideju Portugal mi je bio zašto da ne. Ali kad sam video kako Marokanci ulaze u Portugal preko planina i kako su samo tako ušli u zemlju i urnisali prvi grad u koji su ušli, ja sam jednostavno rekao ne, nema šanse. I tražio, naišao sam na neki video na YouTube-u gde lik priča da, ovde su kuće kao jeftine, ovde je ovo, ovde je ono, i onda sam ja tu počeo da se raspitujem malo. I verovali ili ne, kuće i stanovi u Dominikanskoj republici su jeftiniji nego u Evropi. Mogu i da vam uporedim, recimo, kuće u Srbiji za 198.000 eura i šta dobijate u Dominikanskoj republici za 150.000 eura. Naravno, vi imate isto opcije u Dominikanskoj republici da možete da uplatite 100.000 eura ili 70.000 eura i ostalo da isplaćujete u rate, što je stvarno cool. Postoji opcija gde možete da kupite projekat i čekate da se završi, a on može da traje 2 do 3, 5 godina,
Međutim, ne postoji garancija da će završiti za 5 godina i može da traje i 10 godina. Zato je najbolje da nekada jednostavno napravite takav ugovor ili da gledate kakav ugovor nudi ta firma koja gradi stanove i kuće. I ako u ugovoru piše da imate pravo da posle nekoliko godina taj nezavršeni projekat prodate, vi ćete definitivno da zaradite, jer projekat je započet ili je na sredini ili šta već, samim tim cena ide gore, vi tu možete da zaradite ako ne želite da čekate duže od 5 godina kao što piše u ugovoru, jel, na primer. Zato morate dobro da gledate ugovor, to je jako bitno. Gotove kuće, gotovi stanovi idu 150.000 i 200.000 i tu možete da dobijete za te pare kuću sa bazenom, kuću blizu mora, 4-osobna kuća i to izgleda stvarno lepo. I da ne izgleda lepo, vi možete to da renovirate, da izgleda prebrutalno. Ali što je u lošem stanju, to je jeftinije. Najjeftinije kuće ili stanovi su kada ih kupujete čitajući table na ulicama. Ja ovo prodajem, broj telefona, i onda nazoveš. I onda ono što bi ti preko agencije izašlo 150.000 eura, izaći ćete 30-50.000 eura. Naravno, opet sve zavisi od stanja u kakvom je taj objekt. Da se vratim na priču. Preuzeo sam stan, platio sam za nekih 8 do 10 dana 180 eura, 185 eura. U svakom slučaju, vidjet ćete koliko sam tačno platio ovde negdje sa strane. Ja vam kažem otprilike, ali cene ću vam svakako pokazati pa ćete vidjeti. To je kao neki dvosoban stančić. Dobrodošli u Dominikansku republiku, ljudi. Da, odlučio sam da dođem u Dominikansku republiku jer smatram da ova zemlja ima mnogo potencijala, dosta je jeftina, more je svuda i čovek može da investira ovde u smislu kupiti kuću i iznajmljivati je ili čak nekoliko stanova, dok u Evropi nema života. Da, upravo to. Ali hajde da vam pokažem šta sam ja tu dobio za te pare u ovih 8 dana koliko sam tu. Ok, ljudi, naravno ono što dobijate je kuhinja. A što se tiče kuhinje, evo vidite šta je sve tu. Inače, boca sa plinom, pošto oni sve na plin kuvaju, je tu ispod, koja je inače prazna. Sad, da li je ona to zaboravila da kupi ili misli da ja treba da kupim, ne znam, ali ja sigurno neću da dajem pare na plinsku bocu, ne kuvam svaki dan. Ovdje imamo prelepi sto. Evo vidite, zanemarite moje stvari, zato što sam ih prao. Da, imam i veš mašinu, ali nije tu, negde napolju je. Zatim imamo ovde u sastavu kuhinje, znači kao neki kauč, neki mali stočić, jel? Prelepa slika, prelepe Marilyn Monroe. Inače, sve je to ono prosto i ono što ste vidjeli na TikToku kada ljudi, ovi neki iz nekih čudnih zemalja, prave kuhinje ne od drveta, nego od cigala, znači bukvalno cigle, ne znam ja šta, tu koriste se ove velike ploče. Da, to je ta kuhinja, jedna od takvih kuhinja. Evo, možete da vidite kako je to pravljeno. Jeste, izgleda odvratno, ali u isto vreme veoma lepo i efikasno, neće tu ništa da nabubri od vode, ne znam, jednostavno čvrsto, puno, iako nije estetski lepo, da, čini ovaj posao. Sad idemo dalje, zanemarite moje stvari, ljudi, oprao sam ih i morao sam da ih zakačim. Evo ga, ovo je spavaća kao. Inače, u spavaću imam ventilator, imam klimu, jel? Što je cool, tamo je neki kao orman, staklo, ovo neka prebrutalna, ne znam šta je ovo, kao slika, može se kaže, nebitno. Ovde se dešava magija. Ne, zezam se. Krevet je jako udoban, masivno drvo, tu je neki manji noćni stočić. Zatim imamo ovde još jedan stočić sa 2 fiokice, ništa posebno, televizor na koji možete se prijavite svoj Netflix ili šta god. Inače, televizor je nikakav, pravo da vam kažem. Ovde imamo kupatilo. Mislim, kupatilo, šta je ovo? Ovo je kao neka tuš kabina. Evo, možete da vidite, znači, ništa posebno to nije.
Pa dobro, i za te pare dobro sam i prošao. Međutim, na slikama to izgleda mnogo lepše, kao da ima dosta prostora, ali to nije tačno. A ono što mogu da vam kažem jeste da ovde u Dominikanskoj republici reko da se ima tople vode, jel? Ima se u hotelima i tako tim nekim mestima gde mora da se ima i struja i topla voda konstantno. Međutim, ja nemam toplu vodu. Imam hladnu vodu, ali to nije hladno kao što je kod nas ili u Evropi recimo baš hladna, ne. Hladna u smislu možete da se istuširate, nećete drhtati kao da imate neki napad neke bolesti. I sasvim prija u ovim toplim danima, jer temperatura ide i do 30 stepeni, iako nije sezona, jel? Znači klima, evo tu su stvari i sad tako je kako je. Sad ono što mi je cool, imam ovde kanister sa vodom. Voda je hladna konstantno. Da, pošto voda u Dominikanskoj republici sa česme iz kuhinje nije pijaća. Ne treba piti vodu, jer vam neće biti dobro, jel? Ne znam zašto, ali mislim zašto, nije čiste, verovatno. Ali ovo je stvarno efikasna, dobra stvar, moram da kažem. Ono što mi je još bio kultur šok, što kažu Nemci, ili čime sam bio šokiran jeste, da su svi stanovi i sve kuće poput zatvora. Jer vi vidite da ja imam katanac ovde, moram, znači, da se zatvaram, ova vrata ne možeš tek tako da obiješ, ulaze u zid, znači ta neka šipka, jel, koja izlazi odavde. Ovo su masivna metalna vrata i svi imaju takva vrata i prozore, vidite. Inače, ono što je cool, preko puta mene je policajac. Čak i on ima. I onda ja se tako zatvorim, ja se i kući zaključavam u Nemačkoj, tako da mi je šta ja znam, već klasika. Sad ako ćemo iskreno i realno, za ove pare smatram da je ovo okej. Pazi, čisto je, imam frižider, imam kuhinju, opet mogu da koristim ove aparate pomoću kojih mogu da kuvam, znači ne treba mi plin boca. Imam klimu, što retko ko ima u Nemačkoj, jer klima košta, a ovde ima skoro svaku. Kako da kažem, to su te neke stvari koje igraju ulogu jer moraju, zato što su ovde vrućine jake i ljudi mogu da priušte klimu, jer klima nije toliko skupa ovde kao što je u Nemačkoj. Što meni opet, kad dođemo do kraja, nema smisla, ali nema veze. A kupatilo je moglo bude mnogo bolje, ali bože moj, nije moje. Tako da dođem, istuširam se, odradim svoj posao, završim i idem dalje. Ceo dan sam napolju. I taj lik koji me je doveo tu, u stvari živi tu u tom dvorištu gde su ti stanovi i on je policajac. Kada mi je rekao da je policajac, nisam verovao. Ali sam ga onda video u opremi policijskoj. Njihova oprema policijska je inače kao vojna, jel? I bilo mi je mnogo drago, čovjek se malo više opusti, jel? Pošto na internetu sam čitao da ne bi smeli da držite telefone u rukama dok šetate ulicom, ne bi smeli torbicu ili ti novčanik na gotovo da vadite, znači pripremite pare, čak mi je kolega na poslu rekao raspodeli novac u čarape, u patike, u ovo, u ono, u slučaju da ti neko traži pare da ti ne ukradu. Ništa od toga ja nisam video, niti sam osetio da me neko gleda popreko, da neko gleda u moj novčanik, da se neko meni približio iz nekog razloga da želi da me povredi ili da vidi koliko para imam ili želi nešto. Ni u jednom trenutku se ja nisam osjećao ugroženim ili da sam u problemu ili bilo kako. Šta više sam to osetio u Srbiji nego što sam u Dominikanskoj republici. Mnogo sam bio očaran gostoprimstvom i koliko su ljudi dobri. Ljudi su stvarno otvoreni i spremni da pomognu. Ljudi su spremni da podele hranu sa tobom. Ako ti treba nešto, oni ti neće reći idi da kupiš tu i tu, nego će uzeti iz svog stana, doneće ti i daće. To je ono što me jako oduševilo. Ova zemlja ima mnogo nebrušenih dijamanata što se tiče budućnosti i načina investiranja u ovu zemlju.
Znači, onaj ko želi da kupi nešto i da živi tamo u nekim poznim godinama, to je jako dobra stvar. Onaj ko želi da investira u ovu zemlju, to je jako dobra stvar. Da li će ova zemlja da nastavi da se razvija? Da, hoće, jer sam video da zemlja gradi sebe non stop. Znači, bez stajanja i gde god odete, ovde se gradi put, ovde imaš neki osjećaj kao da, ovde je bilo verovatno drugačije, sada je ovako i zato mora da policija stoji tu i da govori ljudima šta da rade. U tom nekom smislu primećuju se stvari kao, na primer, to primorsko šetalište gde sam ja pre nego što sam otišao za Dominikansku republiku, baš u taj grad u koji sam bio. Jedna devojka na YouTube-u snimala video kako se njen grad počeo graditi, a to je upravo San Pedro de Macorís, gde sam ja i odseo. Nisam želeo da idem u turističke gradove kao što su Punta Cana, Santo Domingo i šta ti ja znam. Zašto? Zato što tamo je naravno za turiste sve već ono kao jao lepo, jao sve je super, imaš hotel, imaš bazen, imaš more i to ti je to. Želeo sam da idem među ljude, želeo sam da vidim tu kulturu, želeo sam da osetim miris te njihove hrane, da vidim kako se oblače, da vidim da li su čisti ljudi, da vidim da li su dobri ljudi, da vidim kako je njihovo ponašanje. I mogu da vam kažem da sam bio jako oduševljen, bio sam šokiran. Ono što ljudi pričaju na internetu nije to, morate da idete sami da vidite. Mnogi pričaju, vodi računa, doći će ti ženska u stan, ukrašće ti sve. Ne, to nije istina. To će da se dešava ljudima koji traže kurve, koji hoće da imaju za jedno veče i onda oni spavaju i onda kurva ih opljačka, spakuje se i ode. Svi imaju rešetke svuda, na prozorima, na vratima i to stoji pod debelim katancem. Verovatno to dolazi iz tog nekog vremena kada su ljudi bili još siromašniji nego što i jesu. Pa je bilo svega. Verovatno je bilo svega, napastovanje žena ili, ne znam, krađa novca ili upadanje u stanove kada niko nije kući. Ali se vidi da se to menja. Policija radi kontrole i ono što je jako bitno u toj zemlji jeste da imajte razumevanja za drugi ljude. Jer ne znate kako je njihovo ponašanje, kakav je njihov mentalitet. Ono što se meni desilo prvi dan, kada sam došao, kažem, kasnio sam, trkao ovde sat vremena kofer, jedva sam našao Airbnb i istuširao sam se i rekao, ajde da vidim to šetalište kod mora i idem da kupim meni neku dominikansku hranu. Otišao sam prvo u prvi dominikanski fast food, gde mi je rekla, ne primamo karticu. Ljudi, gladan sam, jede mi se nešto i naišao sam na ovaj ovde restoran, nije restoran, to je ono kao brza hrana i te zajebancije, pa ajde da probamo da vidimo šta se to pravi u San Pedro de Macorís, Dominikanska republika. Rekao, gospođo, kako ne primate karticu, malo na engleskom, malo španski, kažem, od španskog samo š. I naravno, nije primila karticu, vozio sam se, sve ostalo bilo zatvoreno, inače sve se zatvara oko 10 sati uveče kod njih. Ima mesta koje rade do ponoći, ali sve se zatvara oko 10 uveče u tom gradu u kom sam bio, San Pedro de Macorís. Video sam McDonald's, mrzim McDonald's, ali odem u McDonald's u zadnjem trenutku, koliko sam primetio to kasnije, kupio sam 2 burgera, 2 pomfrita, 2 Coca-Cola. Sad se verovatno pitate zašto sam kupio sve duplo, a ja sam sam. Brate, teo sam da kupim pravu dominikansku hranu, međutim nije htjela da mi primi karticu, kao navodno moja kartica ne ide. Mnogo sam se iznervirao i šta odem da kupim jebeni McDonald's, brate. Jebeni McDonald's. I sad jedem McDonald's i uživam u moru, brate. I nisam kupio sve duplo. Tražio sam samo 2 burgera. Šta su oni mene razumeli tamo, ja ne znam, on je meni dao sve duplo. I kupio sam duplo. Otišao sam na to primorje, šetalište kod mora u stvari, i jeo sam gledajući u okean. I dok sam ja tako jeo, moj prvi zalogaj, prvi griz
burgera, bio sam pod šokom. Koliko je jak ukus, koliko je meso ukusno, koliko je lepo, koliko je... ja sam bio mnogo oduševljen, ljudi, mnogo sam bio oduševljen, to je bilo nešto wow. Znači, McDonald's ovde u Nemačkoj ima ukus kuku. McDonald's u Nemačkoj je kao da jedem, ne znam, nešto tvrdo, brate, nešto... Znači, zagrizemo, osetim ono meso puca i to je to. Nije dobro, nije dobro. Međutim, tamo je bilo mekano, sir je se topio, salatu sam osetio, krastavac koji je bio unutra, taj sos, zemička je bila lepa, topla. Ljudi, to je bilo ukusno. Pomfrit je bio jako dobar, čak i kada se ohladio, nije bio ono tvrd stegnut, bio je okej. Mnogo drugačije, mnogo bolje. Nisam hteo da jedem McDonald's, hteo sam dominikansku hranu, ali nije bilo loše, izvukao sam se. Šta ja uradim? Debil, nemam internet, jel sad treba da se vratim u Airbnb, tek sam došao, jedva našao mesto, sad sam izašao iz grada, 10 minuta od stana mi je trebalo do šetališta, sad treba da se vratim, nemam internet. Nema veze, naći ću ja to nekako, imam ja tu negde otprilike zapamćenu lokaciju gde je to, pa ajde da vidim, imao sam i neku aplikaciju koja radi bez interneta, međutim nije mi puno pomogla. Ja sam ulazio, ljudi, 3 sata u neke ulice, izlazio 3 sata. Ja se vozim, ova ulica, ona ulica i... Ne, ova ulica je premala i što u dublje ulazim u nju, ona se sužava, druže. Rekao, ne, ja moram rikvert sada da se vratim tom ulicom, ja ne mogu da se okrenem, znači ono... I ja tu zgazim na 2 eksera. Skontao sam ja da sam ja verovatno zgazio na nešto prednjim levim točkom, ali nisam bio siguran. Došao sam ispred stana, šutam onu gumu, ono dobro je, tvrda je još uvek. Bio sam mnogo nervozan, 3 sata sam ja tražio izlaz. I došao sam konačno u stan ponovo, gde se ujutru budim i imam šta da vidim. Guma probušena, 2 eksera u njoj. Vidjet ćete slike. Mnogo sam bio ljut. Javljam liku da mi je pukla guma, izvini, kaže on, idi nađi nekoga ko može to da popravi. Jao, brate, daj sad Google traži, to nemam internet, moram da nađem gde. Nađem ti ja lika, odem tamo, kaže, lik zatvara meni ispred nosa i kaže, pazi, 12 sati je. Kaže, 2 sata pauza, dođi u 2. Vidim ja u toj ulici, pa nešto mi, ovde je automehaničar, ovde popravljaju gume, prodaju gume, ovde ovo, ovde ono, uje. Ajde da vidim kod ovoga preko puta. Odem ja preko puta, naravno na autu imam rezervnu gumu, jel, ona druga je u gepeku. I brate, lik kaže, da mogu ja da popravim, dovezi auto, ono sve lepo, velika radnja, vidjet ćete slike kako izgleda, to stvarno lepo. Mislim, lepo, onako kako treba da bude, jel? Profi. I čekam ja tu dobrih 30 minuta, 40 minuta, lik radi, popravlja 3-4 gume odjednom za 3-4 automobila. I radi, on se ubija, vidim ja sve tu, posle sam ja njega malo više posmatrao, izgleda ga malo uhvatila panika jer ga ja gledam. A ja kad gledam, ja sam onako, izgledam kao ljut, kao namrgođen. I možda mu bilo malo neprijatno, ali ja sam gledao i razmišljao, nisam ja bio nešto ljut ili ne znam ja. Imao sam ja vremena, ajde, nema veze, pola sata, 40 minuta, to je sve jedno iskustvo, tako da idemo s tim sad, tako je kako. Druže, popravio on sve 300 pesosa. 300 pesosa mi tražili za gumu. Evo kako izgleda 300 pesosa. 3 eura. Okej, platim i njemu strpam u džep. Neću da lažem, zaboravio sam, 150 pesosa. Sednem u auto i dogovorim se sa nekim ljudima da se vidim, oni su u jednom gradu koji je pola sata od mene, 40 minuta, Boca Chica. I odem ja u taj grad, vozim, sve lepo na autoputu, ja osjećam da nešto nije okej. Mislim, auto ide sve okej, ali ne mogu da izađem sada jer na autoputu sam, nema veze, vozi koliko može da se vozi. Stigo sam u Boca Chicu, sve okej. Parkiram auto, vidim sa tim ljudima s kojima sam se čuo preko interneta, upoznamo se.
I pogledam, brate, prednja guma, znači, od popravljanja ništa. Međutim, ta jedna devojka koja je bila tu, moj tata. Došao je njen tata je zvao neke prijatelje, stariji čovjek. Dođe čovjek sa onom mašinom koja se uključi, on uključi mašinu, ona napumpa gumu, stavi svoju ćerku sa mnom u auto. Nije ona neka mlada, ona je 30 godina, 33. U kolima je rekao svojoj ćerci, odvedi ga da mu se namesti guma. Zamisli ti koliko su to, kakvi su to ljudi, ej! I ja vozim i ona meni govori kuda da idem. Tu, tamo, ovako, onako, stigli smo, kaže dečko, parkiraj tu, on me izvadio dizalicu, cak, samo je skinuo gumu, napumpo je, stavio u vodu i kaže, pa ovaj ti nije dobro, vidi kako, a ono pušta vazduh, druže, znači, ništa ovaj nije uradio. Okej, i pitam ga, hoćeš moći da popraviš to? Kaže, ba da, popravit ću. Padne meni nešto na um, neću da imam opet problema, brate, hoću da mogu da vozim auto svuda, a ne da mi se opet desi negde nešto, strana zemlja, razumeš? Eko, koliko košta nova guma? Može nova guma, čekaj da vidim da li imam pogledu, je kaže da imam, može nova guma, koliko košta? Kaže 2200 pesosa. Znači 10 eura je nekih 600 i nešto, znači da mi je izašla nova guma 40 eura. Ali, treba da vam bude jasno da ja platim samo gumu, ja ne plaćam njegove ruke, ništa. Niti to kontrola, niti bacanje gume, ne plaćam ništa, ja plaćam samo za gumu. I platio sam gumu i on je stavio gumu i častim ga 500 pesosa ili sam mu dao 200. Neću da lažem, nešto sam mu ja, nije da mu nisam dao. I sedem u auto i vratim devojku nazad. I njena majka, ne, sedi, sve okej, mi smo tu pričali, upoznali se, pa ona dovede drugu ćerku, pa treću ćerku, pa četvrtu ćerku. Naravno, došla su i njihova braća, 13 dece ima žena. 13 dece. Pa sam upoznao i decu od njihove dece, znači strašno. Mislim, ne strašno, pozitivno, jako dobro i jako lepo. Pa sam ja otišao, kupio sam im sladoled, došli sa sladoledom ta jedna njena ćerka i ja, doneli smo sladoled, kupio sam neke bombone za klince, ne znam nija šta. Pričao sa njima jako dugo, spakovao se i otišao sam dalje. I bilo mi je drago što sam upoznao te ljude, neću ih nikad zaboraviti i verovatno definitivno ću da ih kontaktiram kad ponovo budem bio u Boca Chicu. Inače su me odveli kasnije uveče na plažu u Boca Chicu, u tom gradu, pa sam pio kokos, pa smo jeli smo ribu, jeli smo svašta nešto je tu bilo, uživancija stvarno. Yo con mi cabello afro. Ljudi, veliki pozdrav, živeli? Da, jebeni McDonald's. Šta mi se desilo odmah prvi dan, a nisam ovde ništa 5 sati. Došao sam, sat vremena kasnije. Dobio sam auto, sve sam na brzinu napravio, čak sam mislio da će ljudi da me prevare. Slušao sam na YouTube-u i čitao na internetu, ljudi pišu kao vodi računa tvoj telefon, ukrašće ti neko telefon, pazi tvoje pare, pazi ovo. Otvorena mi je torba bila, sve je bilo tu i pare i pasoš i ovo i ono, mnogo sam bio u haosu. Niko nije pipnuo ništa, čak su ljudi pokušavali da mi pomognu na aerodromu, lik mi je izašao u susret i dao mi je, pazi sad, dao mi je auto za 400 eura i 100 eura kaucije. Međutim, nisam mu verovao, bio sam skeptičan, ali dobro sam prošao, jer sam dobio isti auto koji sam ih hteo da uzmem. Ona mala Kia, ne znam nija šta. Jadan auto, koliko sam ga puta samo udario od dole, zato što su ulice nekako, ti to ne primetiš, nego tek kad počinješ da ulaziš u ulicu, skontaš da su ulice podignute ili ima kanalčić, uvek neki kanali, uvek neke rupe. Autoput je dobar, dok unutar gradova je katastrofa. I nije to najgora stvar, zbog svega toga sam zakasnio sat vremena, ovde žena me čekala, ali je bila jako kulturna, jako fina. Dečko napolju, neki kojeg sam zamolio, me je dovezo do nje, peške, držao moj telefon u ruci, bio je na motoru, mogu je da pobegne kad god je hteo. Nije.
Nije, i to što sam čuo na YouTube-u, vidi, svuda postoje govnari i bezobrazni ljudi, ali nije to tako strašno kao što pričam na YouTube-u. Ja sam još izabrao jedan od ruralnijih krajeva Dominikanske republike, znači nije ono baš selo, ali ja sam rodske nacionalnosti i kažem iskreno to, malo liči na Cigan Malo, kada se ovde šetate preko dana. Kakva je to vožnja, ljudi? Kakva je to vožnja, ljudi? Ne mogu da vam objasnim. Znači, ono je strašno, ja sam mogao da napravim do sada jedno, pa 7-8 saobraćajki, ali ne ja kao ja, nego ovde ne postoji pravilo desne strane. Zašto motoristi stiskaju non stop, skoro svake sekunde, pa čak i većina automobila, sirenu? Zašto? Zbog čega? Oni to rade da obaveste levu i desnu stranu da neko dolazi u susret. Nisam to skonto odmah. Nije samo u tome stvar. Stvar je u tome što kada te vide, oni još daju gas. Ako ja preživim bez bilo kakvog problema ovih 8 dana, ja mislim da ću sebe da smatram jednim jako opasno dobrim vozačem. Inače, u ovom B&B-u nije loše, ali nije ni kao na slikama. To moram da kažem, nije kao na slikama, mnogo je gore. Ali imam klimu, imam hladnu vodu, imam kuhinju, imam spavaću sobu, imam kuhinju i kao neki, pa ne baš dnevni boravak, ali kao neku primaću sobicu, znači tako nešto. Nije veliko, mislio sam da je dosta veće, a da vam kažem sada zašto jedem McDonald's. Otišao sam u radnju koju sam video i htio sam da probam njihovu hranu, pokazao sam vam video. Da, tako je taj video u početku. I došao sam i ženska mi pokazuje njen aparat isti kao i u Nemačkoj, kao i svuda za skeniranje, Mastercard i drugih kartica, jel? Ne može ta kartica, kao ne može, rekao, šta ne može, kako sam, rekao, platio za auto kauciju, a pa to je auto, rekao, molim, znači nije htjela uopšte da priča sa mnom vezano za kartice, možda su uplašila neke prevare, možda imaju neke iskustva, ali to opet ne odobrava njeno ponašanje. Naljutio sam se bio i nisam znao da li da idem drugde, da li da tražim, želeo sam malo da uživam u moru. Otišao sam u McDonald's i kažem debilu, jedan hamburger sa svinjetinom, to jest sa slaninom, jel? Pa daćeš mi jedan običan hamburger, pa daćeš mi jedan pomez, to jest jedan pomfrit, izvinjavam se, pomez je na nemačkom, i daćeš mi pola litra Coca-Cola. Kad sam dobio sve, otvorim kesu, imam i šta da vidim unutra, 2 Coca-Cola, 2 ova hamburgera, 2 ona hamburgera, 2 pomfrita, rekao, koji kurac, nisam naručio ništa duplo. Inače, ljudi moji, hamburger u McDonald'su, nikad nisam jeo toliko jak ukus mesa, možda je bilo i ljudsko, ne, vidi, to je McDonald's. Ja mrzim McDonald's, ali sam morao nešto da jedem, nisam jeo ništa. Ono što smo jeli u avionu, ljudi, ja sam mnogo razočaran tom hranom i koliko je u stvari Lufthansa jadna, ali to je tema za neki drugi dan. U svakom slučaju, kupio sam hranu, otišao na more, jeo, ajde da se vratim kući. 3 sata ja tražim gde je moj B&B. 3 sata jebena. 3 sata. I ne mogu da koristim aplikaciju bilo koju jer nemam internet. Nisam još kupio karticu. Moja greška, mogao sam na aerodromu da kupim odmah. Žurio sam da dođem ovde do žene i da preuzmem ključ za Airbnb. Offline aplikacija koja koristi satelit za navigaciju neće da radi. Neće da primi tu adresu koju ja imam, kao nepostojeća. 3 sata, već je počela nervoza da me hvata u jednom trenutku, ali uspeo sam, kao što vidite, da dođem. Snašao sam se. Da, vozio sam do McDonald'sa zato što oni imaju internet. Ukucao sam ulicu i broj i samo sam išao, pokaži putanju, pošto je ono automatski sve to već učitalo, samo sam krenuo, nestao je internet, ali plan vožnje je ostao i
stigao sam nekako do B&B-a. A sada ću da pojedem moj pomfrit, hamburger, ovaj drugi, da, i leću da spavam kao stoka.